Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Legenda kaže da je ova planina dobila naziv po staroslovenskom bogu Taru, koji je baš nju odabrao da proživi svoj život. Smeštena u zapadnoj Srbiji, nalazi se planina rajskih pejzaža, nestvarnih vidikovaca, planinskih jezera i božanskog imena – Tara. Nepregledne šume, raznovrstan biljni i životinski svet i njena izuzetna lepota tera putnike da je se iznova vraćaju, svaki put otkrivajući nešto novo. Nekako u srcu Tare, u mestu Račanska Šljivovica, nalazi se domaćinstvo porodice Andrić, Kepin Konak, koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Najkraća veza Kepinih Konaka sa Beogradom je pravcem Valjevo, Debelo brdo, Rogačica, Bajna Bašta, put u dužini od 196 km, odnosno nešto preko 3 sata vožnje. Ukoliko volite laganiji, ali nešto duži put, možete da koristite saobraćajnicu koja Račansku Šljivovicu preko Kremne povezuje sa Užicem i autoputem Miloš Veliki i koja je 40 km duža. Srdačan doček porodice Andrić iz Račanske Šljivovice na Tari je nešto što će vas u trenutku okrepiti od puta. Domaćini Andrići, dobar dan! Dobar dan. Evo nas ispred Kepinog Konaka, nazvanog po živoj legendi ovog kraja, Milosavu Andriću Kepi, koji je i glava porodice. Mladi domaćine, izvinite, ali tako je. Tako je. Pa bih vas, Kepov, zamolio da nam predstavite svoju mladu i nasmejanu ekipu i našu današnju destinaciju. Hvala vam na dolasku. Da vas poznam, sin Dejan, sna Katarina, unuk Viktor i piljenica Julija. Sad mi je jasno ko je ovde u stvari glavni. Tako je. Princeza porodice. Nije, svi su on meni dragi. Ali ona je jedino žensko, pa mora biti tako. Ovaj kraj je veoma omiljen turistima sa svih strana zemlje i sveta, a kako i ne bi kad je vaše gostoljublje čuveno nadaleko i u prilog tome najbolje svedoči posluženje koje ste izneli. Pa imamo ovako, ovo je slatko od divlje kupine. Znači to smo pravile ja i moja sestra, moram da naglasim. Vodnjiku, ja i moj suprug. Izvinite što vas prekidam, ali moram da kažem da vodnjiku imamo prvi put u emisiji, pa ako možete našim gledaocima da pojasnite šta je to. Tako je, vitamin. Za mamurluk. Jel tako? Dobra je za mamurluk, a dobra je ovako uopšte za organizam. Da ne proveravamo to svojstvo. Ona se pravi tako što se skuplja šumsko voće, divlje kruške, divlje jabuke, trnjina, glog, mušmula. To se sve stavi u bure jedno, nalije vodom i sačeka se to neko njeno vrenje. Može da se doda šećer. Mi je pijemo recimo sa šećerom, mogu i deca da piju, a da li jutro kad ustanete, da li uveče kad legnete, po jednu čašu kad popijete, mnogo se bolje osjećate. Tako je i rakica domaća. Onda da se poslužimo. Ajde. Prvo ide slatko. Tako je, tako je. Julija, koje ti slatko najviše voliš? Ne volim od ništa. Držiš liniju. Nema koje ne volim, kaže. Volim svo. Kako je gusto. Kad sestre prave slatko. Bude baš slatko. Bude baš. Baš. Ali da vidiš kako svekar pravi slatko.
Moramo i to da probamo pa da uporedimo. Pa evo, ima tu, da probat ću poslije. Prijele su mi ove kupine. Domaćini, da nazdravimo. Naravno. Ajde. Da ste mi živi i zdravi. Može Živo je, daj. dobro Može nam daj, došli. dobro Bolje nam vas došli. našli. A mi se viđamo opet, Tako je. da smo živi, zdravi, pravi, mir u državi. Pa. Sve ste lepo rekli. Dobra. Dodićeva rakija, prava rakija. Kako u mestu Šljivovica da bude loša rakija? Tako je, tako je, tako je. Nije dobra godina. Sad voda ili vodnika? Posle rakije neko pije vodu, ali u ovom slučaju bolja je voda. Posluži se vodnikom. Ko će još? Ti da ja. Evo kakva je boja vaše vodnike. Tako je, naravno. Kiselkasta je, ali onako, taman. Tako je, tako je, tako je. Onako blago kiselkasto, onako baš da se osjeća to kiselkasto, baš na njen pravi ukus. Ovo posluženje je prava stvar pred bacanje na posao, tako da smo sad orni da krenemo u razgledanje smeštaja. Naravno, idemo da obiđemo kapacitete, a i malo nešto da pregrizemo i da se poslužimo. To je tradicija gostoljublja ovde. Kad Tako je je. običaj, tako je, Poštujemo. tako je. Domaćine, Idemo. predvodite. Idemo. Izvolite. Kako ste lepo servirali meze. Gastronomski biser i tare. Kepo, ovako se oduvek služilo u ovim krajevima. U veku će priroda dala i koristi se. Tek sad vidim da daska ima i rezbariju s imenom domaćinstva. Smem da se poslužim rukama. Rukama. Evo jedno parče. Gosti mogu da nabave ove proizvode i u komšiluku. Tako je, može. Ovako su da se nabavi. Ako zahtevaju gosti, naći ćemo. A inače ovo je sve naše, domaće. Tu je kobasica od divlje svinje, pršuta od divlje svinje i slanina i pršuta od domaće svinje. Znači, naši domaći proizvodi. Kad sam čuo detalje, moram da probam i kobasicu. Naravno. Uzeo sam jedno parče, ali nije htelo da napusti ovo drugo. Pa, obavezno. Šta ću? Ko umije ima dvije. Stara narodna. Mogu sad ja da pričam šta hoću, ali dok se ne dođe ovde, da se proba, ne vredi da se prepričava. Ukus je stvarno poseban, intenzivan. Vraća vas u neka davna vremena. Pa tako je, trudimo se da, kao što smo ambijent priredili, da je baš mirno mesto i kao da se osjećate, recimo da ste na selu, tako i sve proizvode nekada koji su na selu se, kad dođete u goste, mi to ponudimo gostima kad dođu kod nas. Domaćine Dejane, na spratu kuće iza vas su smeštajne jedinice. Da, tako je. Na spratu je smeštaj koji se izdaje, a prizemlje je taj neki naš kutak gde dočekamo goste, gde ih poslužimo i tu što kažu, jednom dnevno dolazimo tu kad je zimska sezona zbog grejanja, da ubacimo pelet i to je to. Da pokažemo gledalcima onda gde mogu da se smeste kad dođu kod vas. Tu nam je dnevni boravak, imamo terasu, lep pogled na prirodu. Gledam ovaj pogled i gledam televizor. I da vam kažem, potpuni je višak. Pa, pored ovako lepe terase i pogleda jeste višak, ali šta ćemo, gosti zahtevaju i moramo da pružimo sve šta nam gosti traže. Kad smo kod pogleda, hajde da malo fasciniramo gledalce. Hoćemo, naravno. To je ta magija Tare. Tako je. Priroda sa terase se pruža lep, prelep pogled. Ispred odmah ima izvor. Inače, izvor je star preko 100 godina. Kažu da je temperatura te vode tokom cele godine ista, 6 stepeni. Mada ta voda je dobra i posle ručka odmah da se popije, jer nakon sat vremena opet može da se jede. Imate rešenje za sve. Gostima je terasa sigurno omiljeno mesto za jutarnje rituale. Tako je, pa obično kad primimo goste, pa posle dan, dva, pošalju nam neke slike i okače na Instagram profil kako sa terase piju kaficu, ona prva jutarnja kafica i uživanje, a sunce ih probudi, onako baš je lep osjećaj. Da se i mi malo opustimo uz planinske pejzaže. Naravno. Garnitura se razlači. Tako je, ova ugaona garnitura može da posluži, recimo, ako dođu dve porodice, može tu troje da spava. Zbog toga smo uradili, recimo, da iskoristimo taj prostor, a usput i da bude funkcionalnije. Tu je radijator, znači li to da radite tokom cele godine? Tako je, grejanje nam je na pelet, jedinica za pelet nam je dole u prizemlju. Ovde, znači, nema ništa, gosti nemaju nikakvu obavezu.
neko od nas izađe jednom dnevno da bi oko peleta dodao peleta u taj koš i to je to. Stigli smo do spavaće sobe. Da, ovdje u okviru ove stambene jedinice, da kažem, imamo sobu sa 2 komforna kreveta. Tu nam je ormar u kome nam je čista posteljina i rezervna kao i peškiri. Sve nam je urađeno, da kažemo, apartman je nov i sve nam je urađeno tako kako su zahtevali zato što smo kategorisali nedavno objekat i tražili su nam onako gosti kako su dolazili veći broj kapacitet i onda bukvalno sve smo prilagodili onome šta je potreba i šta su nam tražili gosti. Čistoća i urednost dodatno doprinose standardu smeštaja. Pa naravno, glavni krivac je za to moja supruga koja baš posvećuje vreme ovdje. Ona je ta koja čisti, deca i ja smo tu da pripomognemo šta god drugo treba, ali ona što se tiče unutrašnjosti, dekorisanja, ona je za to zadužena i baš je onako, vidite i sami, baš joj ide to od ruke. Vidi se, nema šta. A da vidimo mi i ostatak konaka. Naravno. Kuhinja je povezana sa trpezarijom. Tako je, kuhinja je opremljena sa svim elementima. Imamo tu kafu, čaj za goste koji dođu, neki dođu uveče. Sve ima tu opremljeno. Ima mini elektrik gde mogu da skuvaju kafu, gde mogu da spreme tako neki doručak. Dole imaju sve pribor, esca i krpe. U frižideru uvek ih sačeka rakija da se zagreju i med. Prava srpska dobrodošlica. Trpezarija je nameštena za 4 osobe. Tako je, pa sad ovako kako smo namestili, to nam je za, recimo, da dođe porodica njih 4. Ukoliko nam se najavi, onda ubaci se još 2 stolice. Komforne, znači u apartman primamo do 6 osoba i to je to. Znači sve u dogovoru sa gostima koji dolaze. Inače, kuhinja i kupatilo imaju podno grejanje, plus radijator ovdje u kuhinji koji se nalazi ispod prozora, dok u kupatilu ima sušač. Onako to smo uradili da bi što više bilo toplije, da bi bilo ušuškano i sam taj osjećaj kad stanete bosi na tople pločice je mnogo bolje. Kupatilo je moderno i sređeno tip-top. Tako je, kupatilo je sređeno. Imamo veliki bojler gdje može, recimo kad dođe 6 osoba da se okupa u momentu odmah. Imamo tuš kabinu veliku komfornu. Za goste koji nam dođu na 7 dana, 10 dana i više imamo i veš mašinu. To nam zahtevaju. Tu su svi ostali prateći uređaji poput pegle za kosu, fena za sušenje kose. Dovoljno ima peškira i svega što kažu. Onako, za sada utisci gostiju su onako, baš se vide da su zadovoljni. Posle celog obilaska mogu reći da vam je stvarno divan smeštaj. Hvala. Koliko košta ovo uživanje koje je pun pogodak za porodični odmor? Pa ovako, što se tiče cena, tu smo, što kažu, uklopili se i mi kao i ostali domaćini u ovom kraju. Negde se kreće od nekih 40 eura dnevno, u zavisnosti da li dolaze ljudi samo na vikend i recimo da li je letnji period ili zimski period. U zimskom periodu imamo i mi neke tu dodatne troškove i onda je tu malo cena veća, ali uvek ako nam dolaze gosti na više dana, 7-10 dana, onda tu pravimo tu popust za goste da budemo maksimalno i mi prema njima, a tako i oni prema nama. To je stvarno povoljno u odnosu na mnoge druge smeštaje. Pa eto, drago nam je ako i vi tako mislite. Videli smo da imate sve što je potrebno za komforan odmor. Tu je i Wi-Fi, što olakšava ljudima koji rade od kuće. Da li je bilo takvih gostiju? I još jedno pitanje, da li primate vaučere? Tako je, dok je bila korona, imali smo goste koji su pitali kakav je internet, domet i to, jer dosta njih za vreme korone imaju poslove te od kuće, obavljali su poslove od kuće. Imamo dobar internet, tako je, i budu čak i u toku zime, jer je onako možeš da ovdje komotno može da se živi. Na zahtev gostiju koji su nam bili, pitali su nas tako da li koristimo vaučer, da li smo u sistemu vaučera, pa smo i to uradili da bi što više imali tog nekog sadržaja i što više izašli u susret gostima. Ko su najčešći gosti? Pa ovako, dolaze nam pretežno porodice. Mada, dolaze nam onako tu i momak i devojka, recimo, dođu pa naprave tu neku veritbu, prosudbu. Dolazili su nam stranci. Imali smo tako neke goste, baš neka 5 momaka iz Beograda su došli. Ovdje su kod nas spavali, a svaki dan su išli na druge planine, Zlatibor, gore, negdje gdje urbano. I baš na pitanje
moje supruge zašto ste baš došli ovdje, a putujete, kaže, došli smo ovdje da se odmorimo, a tamo idemo da uživamo i da lumpijemo zato što smo mladi. Po preporuci domaćina, na samo 5 minuta lagane šetnje od Kepinih konaka, zajedno smo posetili gastronomski kutak, bolje reći raj, restoran kod Goluba. Andrići, kako je ovo lepo mesto? Evo nas posle domaćinstva Kepin konak, došli smo kod komšije Goluba koji drži restoran. Eto malo da upoznamo čoveka i da vidimo šta nam on nudi svim našim gostima. Domaćine, dobar dan. Dobar dan. Odmah s ulaza se vidi da je ovo pravi nacionalni restoran. Nasmejan vlasnik i topo ambijent. Pa jeste, lepo je. Razmišljali ste o svakom detalju koji bi gostima napravio ugođe. Da, tako je. Gosti su zadovoljni, to je najvažnije. Kako biste okarakterisali vašu ponudu? Pa ovo je domaća kuhinja u pitanju. Gledamo da namirnice budu sa ovog kraja. Vidim da se gostima sviđa. Tako. Sasvim logično. Da. Pored svih blaga tare, što bi pravili nešto drugo? Recimo, pizza na tari. Ne ide. To ne držimo. Da, tako je. Umjesto pice, kačamak. Kačamak. Da. To je prava stvar. Golube, tu nam je i vaš saradnik. Da, on je saradnik i menadžer lokala. Onda najbolje da nam vi predstavite meni. Znate kako, za doručak, znači napomenuo sam kačamak, komplet lepinju imamo, to je lepinja sa kajmakom, jajima, pršitom zapečena. Onda sva je jela, omleti razni, šunke, gibanice domaće, ne kao burek, nego to se razvlače kore, to pravimo. Domaći jogurt, domaće kiselo mlijeko koje mi pripremamo sami, lepinje. Kad nemamo mnogo posla, mi sami ih pečemo ovdje. A vidjet ćete posle na stolu kako mi ispečemo lepinje. Proja uvek ima. Čujem tišinu. Sve najbolje od kuhinje ovog kraja. Da li smemo da vidimo gde nastaju ti gurmanluci? Ako da ne, samo izvolite. Evo nas u kuhinji restorana. Kod Goluba, u restoranu kod Goluba, sa našom gazdaricom i glavnom kuvaricom, Bubom. Ona je krivac zato što nam je hrana ovakva. Bubo, dobroveče. Dobroveče. Srećan rad. Hvala, dobrodošli. Bolje vas našli. Mi vas prekinu smo usred posla. Šta pravite? Pravimo komplet lepenju sa kajmakom, pršutom i pretom. Divno. I jajima. To je prava mala kalorijska bomba. Da. U kojoj ste fazi pripreme? Sad ona ide na pečenje, sad ću vam ja pokazati. Prvo smo je namazali sa kajmakom, pa sa pršutom, pa jajima i ide na pečenje sad. Sad se ona peče 2-3 minuta i onda ćemo je sa pretopom zaliti. Rekli su nam da je vaša rolovana teletina glavni specijalitet restorana. Teletina sa pečurkama. Sa pečurkama. Da. Kako se ona pravi? Teletinu rolujemo i pečemo je i onda je sečemo i prelijemo je sa pečurkama. Sa sosom od pečuraka. Sosom od pečuraka. Vi vodite računa i o garniranju. Pa da, Za sva čula. i za oči i za ukus, što bi rekli. Pun doživljaj. Domaću šangarepu našu, pošto su sve naši proizvodi. Mlada šargarepica za dobar vid. Da li je ovo planinski krompir? To je planinski krompir. I oni u moči. Da, u moči. Sad ide meso. Ovo je mlada teletina. Glavna zvezda tanjira. To je pravi raritet. Em je prava teletina, em je još mlada. Koji god probao, vraćaju se drugi put da probaju. Jel tako? Da. Sad stavljamo sos od pečuraka. Spremali ste ga u neutralnoj pavlaci. Da, on je pravljen pržen i sa neutralnom pavlaka. Dobro ukuvan. Da. Kakva rapsodija boja ispred nas. Da, ako pogledajte. Stvarno sam ostao bez teksta. Već, imam zazubice. pogotovo kad probate, onda će tek da krene voda. Ništa, dolazimo kasnije na degustaciju. Važi. Domaćine Dejane, ova divota je na samo 100 metara od vaše kuće. Tako je. Već odavde se pružaju neverovatni vidikovci. Ispričajte nam nešto o ovom mestu. Tako je, pa mjesto Račinska šljivovica malo je tako i poznato po ovim
lepim predelima koji nas kruže. Tu se nalazimo trenutno na brdu iznad Vikendice, gdje dosta turista dođe, tu pravi slike, izbacuje slike na društvene mreže. U okruženju oko nas imamo dosta vidikovaca. Recimo, ovdje najbliži nam je vidikovac Sokolarica, na koji ćemo da odemo. On se nalazi baš tamo iza nas. Onda levo od njega ide vidikovac na Osluši, pa Banjska stena, Bilješka stena. Imamo opet stenu ovdje i vidikovac Crnjeskovo. I pružamo našim gostima tu mogućnost da ih sa našim vozilom odvezemo tamo, da napravimo te neke ture sa njima, u zavisnosti da li će recimo da vide malo dalje vidikovce, vremenski koliko će da bude, sve sa njima se dogovorimo i ispoštujemo sve što obećamo. Ono što je važno da napomenemo da je gostima zagarantovana bezbednost na turama po okolini jer ste vi nekadašnji reli vozač. Hoćete onda da nam pokažete kako je to voziti se s profesionalcima? Hoćemo, idemo da se provozamo i da uživamo u lepotama Tare. U okruženju Račanske šljivovice postoji bezbroj pešačkih staza. Tako je. Evo, nedaleko od smeštaja nalazi se jedna pešačka staza koju gosti često posećuju, idu ka jezeru Jarevac. Blizu je i može onako da kažu da bude neki uvod, prvo ona da se prođe, da se vidi ta neka lepota, onda da gosti idu na te neke malo duže i staze koje su baš obeležene ovdje na Tari. Ovde u sezoni raste i mnogo šumskih plodova, lekovitog bilja i pečuraka. Tako je, pa baš Račanska šljivovica je poznata baš po lekovitom bilju i po tim travama, jer je tu i napravljen 1938. sanatorijum baš za plućne bolesti, koji je posle vremenom pretvoren u hotel i baš tu djeca iz Beograda, iz većih centrova tada dolazila tu na oporavak, da kažem, rehabilitaciju. Recite mi, Dejane, kako gosti reaguju na ovakve izlete? Pa, znaš kako, baš su onako oduševljeni. Većina gostiju dođe sa svojim autom tu kod nas, ali ne bi baš da idu na te vidikovce sa svojim. Zato smo izabrali ovu mogućnost da ih mi vozimo, da im pričamo tokom puta šta sve ima tu lepo da se vidi. Baš se često desi, ako porane pa u ranim jutarnjim satima odemo do vidikovaca, izađe neka divlja životinja, srna ili tako nešto, onako tek onda se baš oduševe. I baš onako vidi se po njima da im je drago da neko ih tako vodi i da im pokaže lepotu Tare. Sad smo upravo prošli skretanje do Vidikovca Sokolarica. Tako je, tako je. Samo ime Vidikovca već dosta govori. Tako je, pa sad idemo put Sokoline i idemo na Vidikovac Sokolarica. To jest, na tom Vidikovcu ima više vidikovaca. Imamo vremena dovoljno i zavisnosti od ture koju pravimo da obiđemo sve. Stigli smo na mesto gde vam se čini da imate svet na dlanu. Tako je, tako je. Došli smo na Vidikovac Sokolarica, kao i što i tabla kaže, na 993 metra nadmorske visine. Sad ćemo pogledati tu malo lepote od kojih se vidi Račanska šljivovica, odakle smo krenuli na ovaj Vidikovac, kanjon reke Rače i Lađevca i onda idemo tamo na veći Vidikovac gdje se pruža pogled na Bajnu Baštu, na Bosnu i na ostale prelepe delove Tare. Prvo da malo ovde uživamo u pogledu od 1 milijardu rubalja. Naravno. Stigli smo do poslednjeg kraka Vidikovca Sokolarice i ovog neverovatnog prizora pred nama. Tako je, upravo vidite iza mene te lepe predele Tare. Ali dok dođemo do ovih Vidikovaca, istrošimo se onako, pa tamo malo da povratimo snagu, da malo nešto probamo od pomesnih proizvoda domaćih. Misliš baš ovde na stenama? Da. Pravi mali piknik. Tako je, tako može se reći ovako dok napravimo tu neku turu, istrošimo energiju da bi vratili energiju tu malo dok ne odemo na ručak kod domaćina Goluba, malo da se nešto prezalogaji, a i da se što više ostane na ovom mjestu da se uživa u ovoj lepoti. Piknik sa Vidikovca Sokolarica. Domaćine, svaka čast na umeću u ovim uslovima. Hvala, da se revitalizujemo malo. Tako je. To je ona kobasica od divljači. Priroda dala. Još na ovakvom mestu. Može li bolje? Tako, može i naravno, ali i ovo je taman. Ma, ovo je idealno. Pravo.
Boga mi, Dejane, napravio si nam predivno razgledanje tare. Otkrio si nam pravu suštinu ovog kraja i mnogo ti hvala na tome. Moram da pitam glavu porodice, vas Kepo, kako je nastalo ovo domaćinstvo? Bio sam kao dete, ovoliki kao Viktor što je. I onda nešto je mene privlačilo i od tada ja sam sebi kao dete, prvi put kad sam došao ovdje u Račansku Šljivicu, dao do znanja da ja moram nešto imati ovdje. I želja mi se ostvarila. Kako? A lepo, bio sam uporan. Bio sam uporan, znači i deca su tu osjetila. Meni pokojna žena kaže odakle, kako, decu školujemo, nemamo odakle, pusti mene da ja radim. Ja sad mogu dobijem kamion i ovo i ono od firme, da izvučem, da ne plaću ovo. Svoje prijatelje imaju i tako da je to krenulo malo pomalo i evo vidjeli do čega smo došli. Tada je zavoleo ovaj kraj. Ja sam se zavolio i ja sam bolestan i danas dan, ja sam ovdje najviše natario. Svi ovih meštana je bilo šta. Vama je ovo drugi dom ili možda čak i prvi? Meni je prvi. Deca su to zavolela, baš sad kad smo ove zime bili ovdje par dana, Julija je izrazila želju, a možemo mi ovdje da živimo, da odavde idemo u vrtić i školu. Julija, da li je stvarno tako bilo? Da li si dovodila drugarice ovde? Nisi. Ovdje je upoznala Ovdje dođe. mnogo drugara, turista koji dolaze tu. Znači i ona je već domaćica. Jes, pa ona je, stvarno sede ovdje, to je na svom terenu. Ima goste za koje je ona zadužena. Ima. Gostoljublje ovdje u genima od malih nogu. Kepo, da li i vama kao i deci prija druženje sa gostima? Kako ne prija? Znaš, kad ti odu gosti puni utisaka, kući ti ja budeš sretni čovjek. To je stvarno tako. Stvarno tako, nema tu prija. Evo ja se naježim kad pričam. A evo mene nema pola od ovog sada mene poznaje. Evo znaju djeca. I uvek kad dolaze u vikendce ili ove, oni mene zovu zime ako dolaze. Kepo, hoćeš imam ja ključe od njihove vikendica. Da naložim vatru, da pustim vodu i sve, da kad dođu djeca da im je toplo. Omiljeni domaćin Tare. A Katarina, da li ti uživaš u svemu ovom? Prija mi naravno, pored toga što sklapamo ta neka prijateljstva, prosto osjećamo i nekako sa druge strane vidimo da su zadovoljni, vidimo da su srećni, vidimo da prosto i žele da upoznaju i ljude iz ovog kraja između ostalog. Znači, prosto da se druže. Pored toga što upoznaju, na primjer, baš ovaj deo Račansku Šljivovicu, također žele da upoznaju i nove ljude i neke nove običaje između ostalog. I tu smo da razmenimo razna iskustva. Imate li neke planove daljeg razvoja domaćinstva i šta bi generalno moglo da se uradi ovde kako bi uslovi i turizam bili bolji? Videli smo da pored Konaka gradite još jedan objekat. Na koji način se gradnja realizuje? Isto tako zajedničkim snagama radimo i ovu drugu koja je pored. Nadamo se da ćemo mi završiti to pre Viktora i Julije, pa da oni mogu baš da uživaju i da dovedu što više drugara. Da će pomoći koliko budemo. Ko Bog da. To će biti Julijin i Viktorov Konak. Normalno. Da. Normalno. I šta još? Imamo u planu također da uradimo jedan letnjikovac koji će imati podno grejanje, a nalazit će se baš između dva objekta. Biće sav u staklu, tako da će moći bukvalno i preko dana i do kasno uveče da se sedi u njemu. A opet iz njega će moći da se gleda na decu jer će biti ispred neki sadržaj na decu tipa tobogana, klackalica, nešto što je to njima zanimljivo, jer uvek dok se radi ova vikendica tu je neka mala gomilica peska i kako dođu neka nova deca odmah u taj pesak trče i onako to im je baš onako zanimljivo, tako da će biti i pesak za one najmanje. I roštilj, sozida, pekara i sve da ima ulepko. Da bude kompletno, da. Da bude kompletno. Kepo, primetio sam da ovdašnje kuće nemaju ogradu. Pa nema ovdje, jedino ko ima posted drži ovce, to je ogradio, ali to smakne u jesen kad otera ovce kući, šta ja znam. Ovdje se osjeća sloboda Ovdje i baš zbog toga i dolaze ovdje gosti. Sloboda je najbolji povod za dolazak. Evo kako izgleda trpeza u tradicionalnom restoranu kod Goluba na Tari. Savršena fuzija boje i mirisa. Kakve su sve ovo đakonije? Vidite, da krenemo od hladnih predjela. Znači imamo goveđu pršutu, svinjsku, imamo čak i stelju. To je, znate šta je stelja? Ono kad se ovano 100 kg zakolje pa se osuši. To je ovaj deo tamniji. Jeste, ova. Moram da probam. Samo slobodno, izvolite. Da vide gledaoci šta je stelja. To je teško naći na jelovnicima.
Pa znate kako, mi hoćemo da stignemo Zlatiborce, da imamo i mi stelju. Da. Onda imamo domaći sir i kajmak, mi imamo jednu porodicu u selu Rači koja sad će 2 godine, od njih samo kupujemo te proizvode. Znači provereno. Kajmak je u lopticama. Da. Natar je drugačije ispašan, Probajte. a ukus zavisi od toga. A drugačije, znate kako, ovdje su ovce na ispaši uvek, nigde nemaju da se gaje kao po voju, da na onim torovima jedu koncentrat. Ovdje je pasivno mesto, ovca ne vidi 2 puta koncentrata u toku godine. Ne vidimo ni mi iz grada domaća jela. Sve je prirodno, da. Onda imamo domaće čvarke, to smo mi nasledili od Valjevaca. Počeli smo da pravimo one duvan čvarke. Evo, da probate i njih. Duvan čvarci. Da, U režiji domaćina Tare. to je domaće iz naše proizvodnje isto. Hvala vam. Da zahvatim jednu kašiku. A da, Što su dobri. Kiselo mleko ste mi pominjali. da, ono ide i uz komplet lepinju i sve vrste doručka. To je naše domaće koje mi sami pravimo. Da vidim kakva je gustina. Kao Pavlak. Jer kod nas u Srbiji je zapadno i nezobrazna pita savijača. I ono, ja volim i burek da pojedem, ali ovo je već nešto drugo. Priča za sebe. I sad ide zaštitni znak ovih krajeva. Komplet lepinja. Komplet lepinja za doručak, evo, verujte, mislim, gosti znaju i ja ponudim šta imate za doručak. Ja još nisam stigao, oni kažu dajte nam komplet lepinja. Zatim sledi nekoliko sjajnih međujela, kao što je domaća sarma sa slaninom i suvim mesom. A za period posta spremaju se i riblje čorbe, posni pasulj prebranac i pastramka sa Drine. Prsti da se poližu. I mislim da je vreme za vaš specijalitet sa sosom, Teletin. sa sosom od pečuraka. Da. Poslužit ću se sam. Slobodno na tanjir stavite tu. 1 komad. Čini mi se da ova ima najviše sosa. Već se osjeća pod escegom koliko je mekana. Znate što, to je teletina. Mi uzimamo tela do 120 kila kad on kupi i kad uzimamo paufleke i tako. Kako prepoznati pravu teletinu? Teletina je bela, Bela, a ovo ostalo, na primjer junetina, ona ima onu neku Već tamnija. tamnija boje. M izgleda, M miriše. Ovo nešto nije dobro. Ovo je savršeno. Koliko ukusa u jednom zalogaju i pečurke koje daju šmek. Meso se topi u ustima. Mora da ima neki tajni začin. Sve je pravljeno sa ljubavlju, što je najbitnije. U tome je ključ. Mnogo mi je drago što nas je Dejan doveo kod vas, a posebno je lepo što međusobno sarađujete. To garantuje uspeh. Ukoliko svako gleda samo sebe, tu nema prosperiteta. Želim vam da tako i ostane, jer to je ono što gradi i čuva ovakva divna mesta. Da nazdravimo u to ime. Tako je. Domaćini Tare, živeli! Živeli, živeli, dobrodošli i prijatan ručak da Živeli. bude i boravak na našoj Hvala planini vama Tari. na ukazanom poverenju. što ste došli. Hvala vama na ovakvom gošćenju. Živeli! Živeli. Dragi moji domaćini, porodico Andrić, posle celog dana provedenog kod vas mogu da garantujem da će uskoro glavni centar Tare biti upravo ovde u Račanskoj šljivovici, kod vas u domaćinstvu Kepin Konak. To si upravo. Drago nam je. Drago nam je. Verujte, siguran sam u to, jer mir i gostoljublje koje ovde dočekuju čoveka je nešto što nam svima nedostaje, pogotovo nama iz grada koji smo vam zato i najčešći gosti. Tako je. A ovde se nađe sve što nam treba. Tako je. Beskrajno sam vam zahvalan na svemu i zato pozivam sve gledaoce da što pre dođu kod vas, da uživaju u ovim blagodetima. Ja znam da ćemo se moja ekipa i ja vratiti prilikom prvog odmora. Tako je. Da će Bog, vidjet ćemo se ponovo i sa vama, tako i sa novim gostima koje ćemo lepo dočekati i lepo ispratiti. Kepo, hvala vam što ste vaspitali ovako divne mlađe naraštaje, jer to je ono što donosi svetlu budućnost čitavom narodu. Hvala i vama, ali trudio sam se, ja sam započeo od ničega, ali nešto sam napravio. Tako, hvala Bogu da ima, ne bi ni vi došli drugačije. Ali doćete opet ako Bog da, kao onako naš prijatelj. Hoću. Pust. Vidimo se. Svako dobro. Ajde, Tako dobro, ćao, vidimo se, pozdrav. prijatno.